Goste nacionalnog dnevnika, gradonačelnik Beograda i lider Demokratske stranke Dragan Đilas. Dobroveče i dobrodošli u nacionalni dnevnik. Dakle, juče ste objavili otvoreno pismo u kome ste predstavili osnovni budući program stranke, dakle sa 15 konkretnih mera i 5 ključnih reformi. Akcenat ste stavili na regionalnu razvijenost, IT sektor, poljoprivredu i obrazovanje. Smatrao sam da treba da se obratim svima onima koji jesu članovi stranke ili su glasali za nas ili, kako sam ih ja nazvao, prijateljima Demokratske stranke. To su ljudi koji su prethodnih 20 godina delili iste vrednosti za koje se Demokratska stranka zalagala, bili spremni da se za slobodu bore, da je osvajaju, znajući da ona sama neće doći, koji dalje veruju u priču jedne evropske Srbije, bolje budućnosti za njih, njihovu decu, prosperiteta, sigurne zemlje, ali koji su, da budemo realni, posumnjali, a neki više ne veruju, Demokratska stranka je upravo ta koja te stvari može i da sprovede. Ja mislim da su oni izgubili poverenje u nas i da je moj posao kao predsednika stranke da učinim sve da ih ubedim da mi to poverenje opet zaslužimo. Zato sam i sve ovo što radim ova dva meseca upravo radim na taj način i juče sam izašao s tim otvorenim pismom koji se pre svega bavi ekonomskim delom, pošto smatram da je ekonomija najvažnija stvar u ovoj zemlji. Predložio neke konkretne mere, pozvao ljudi da se uključe, da oni kažu svoje mišlje, da otvorimo diskusiju sa svima i sa onima koji glasaju za nas i onima koji ne glasaju i sa takozvanim belim listićima, intelektualcima, ljudima koji nešto znaju i koji mogu da pomogu. Zašto ste izdvojili baš ove oblasti kao one na kojima treba najviše raditi? Ova zemlja mora da postane realna. I da kažem, mi smo s jedne strane velika zemlja, a s druge strane smo mala zemlja i mi smo siromašna zemlja. Imamo određenu količinu novca koju možemo u nešto da uložimo. Moramo da fokusiramo to u šta možemo da uložimo zaista tamo gde postoje najveće šanse za napredak. To je pre svega prehrambena industrija, energetika, uz to ide IT sektor. Mnogi ne znaju, ali ukupan izvoz IT sektora, znači pre svega softvera, je u vrednosti veći nego izvoz malina iz ove zemlje i u obrazovanju. Znači moramo da učinimo sve da deca što više se školuju, da što više uče, samim tim će biti sposobni sutra nešto da promene. Prehrambena industrija je najveća šansa ove zemlje. Ne treba biti previše pametan. Znamo da ljudi sve više žive, da ih ima više u svetu, treba više hrane. Ono što je nafta u jednom trenutku bilo za ceo svet, sutra će biti hrana. To je ogromna šansa Srbije i mi u taj deo moramo da uložimo. Ne možemo da uložimo 10.000 evra za svako radno mesto, bez obzira u kojoj oblast neko hoće ga otvori. Ajmo da uložimo tamo gde možemo, ajmo da država uđe u to, da država bude taj koja će osnivati ili samostalno ili partnerski sa nekim privatnim kompanijama preduzeća, ali u ovoj oblasti. Mi stalno bežimo od toga. Mi stalno vičemo, ako je državno, to je neefikasno. To nije tačno. Nije efikasnost preduzeća, ne zavisi od toga da li je država vlasnik ili privatnik. Pa koliko privatnik propada svaki dan? Zavisi od toga ko su menadžeri koji ih vode. I to je jedna od ideja na kojoj će Demokratska stranka insistirati u narednom periodu. Mnogo ste oblasti izdvojili i pretpostavljam da ne može sve da ide istom brzinom. Dakle, šta od ovog programa može najbrže da se postigne? Pa ja sam jednostavno izašao sa jednim programom zato što želim da vidim i ostale stranke šta je njihov ekonomski program. Šta je ekonomski program najveće stranke u Srbiji, trenutno Srpske napredne stranke? Šta je ekonomski program SPS-a? Da li je njihov ekonomski program ono što danas Mlađan Dinkić sprovodi kao svoj ekonomski program? Ako je to jedan zajednički program da građani Srbije znaju, a ja im s ovog mesta kažem da taj ekonomski program neće doneti boljitak u zemlji. Među merama koje smo mi predložili, za koje će neki da kritikuju, su između ostalog i formiranje te banke koja treba da bude razvojna, ali i izvozna banka, da pomogne upravo taj sektor. Naša ideja i moja ideja je jedan fiksni kurs dinara u ovoj zemlji, što će mnogi ekonomisti kažu da li je realno, nije realno, ali ja znam sigurno da fiksni kurs odgovara građanima, a ne odgovara onima koji uvoze ovu zemlju, znači odgovara onima koji uvoze u zemlju, odgovara bankama, one zarađuju, odgovara državi koja tu može time neke stvari da niveliše. Koliko košta ovo što imamo ovakav kurs već 5 ili 10 godina? Zašto to neko ne izračuna? Predlažem da u 10 gradova u Srbiji za koje procenili najveći mogući napredak, da tamo uložimo te pare od kredita koje uzimamo, da tamo podignemo standard ljudi, da to budu centri gde se neke pare troši i nešto privređuje, pa će oni povući ostalo. Da imamo regionalne agrarne politike. Ne možda imati istu agrarnu politiku za Leskovac i za Vojvodinu. Znači, moramo tu decentralizaciju na taj način da napravimo u Srbiji, jačajući regionalne centre, praveći njihove mini politike i tako razvijajući Srbiju. To su sve stvari koje ne moraju da čekaju ni tu novu vladu. Nije to sa tapija Demokratske stranke. Svako ko smatra da je to dobro, treba da sprovede. Ja smatram da ćemo taj način sigurno da napokon pokrenemo ekonomiju ove zemlje. Ako ne pokrenemo ekonomiju,
onda ideja demokratske stranke, to je socijaldemokratija. Ajmo da raspodelimo to što imamo onima koji nemaju. Ako ništa ne proizvodimo, nemamo šta ni da raspodelimo. S tim u vezi je pitanje vezano za kadrovsku politiku. Dakle, kakav sistem treba uspostaviti i koliko toga ima u programu demokratske stranke? Vi ste, koliko se sećam, negde ranije naveli da je železnicu, recimo, vodio čovek koji je dojuče vodio STR Kolubaru, čovek koji je imao pečenjeru. Dakle, da li kadrovska politika ove vlade može skupo da košta lidere? Ja prihvatam odgovornost. I koliko toga ima u programu demokratske stranke? Iako sam ja predsednik stranke od 25. novembra prošle godine i ta dva meseca prihvatam potpuno odgovornost za sve što demokratska stranka radi, prihvatam i deo odgovornosti za prošlost. I demokratska stranka nije učinila dovoljno jača institucije i sisteme da spreči mogućnost da danas neko bez kvalifikacija i bez iskustva u velikim sistemima može da vodi firmu od 19.000 ljudi. 19.000 porodica zavisi od nekoga ko nikad u životu ništa konkretno radio nije. Mi u ovoj zemlji moramo napokon jednog dana, ja znam da će taj dan doći što pre, da napravimo konsenzus oko toga, da kažemo, gospodo, s ove strane su političke funkcije. To su predsjednici, premijeri, gradonačelnici, članovi tih gradskih vlada, a s ove strane je nešto što je struka. Znači, moramo da uradimo depolitizaciju države, da se zna da direktor preduzeća ne može da bude neko ko ima samo partijsku knjižicu. Mi smo došli do toga da se direktori biblioteka biraju uz partijsku knjižicu, direktori bolnica. Znači, to je jednostavno potpuno jedna partijska priča. Vi danas imate situaciju, roditelji će svoje deci savjetovati da uđu u stranku da bi dobili posao, a ne da završe školu. Ja znam da nekome to danas deluje kao mnogo veliki idealizam i tako dalje. To je jedina šansa za ovu zemlju, da omogućimo da se političari što manje pitaju. Ajmo da budemo realni, koliko ljudi danas vode političare? Pa nisu baš političari omiljeni ljudi ove zemlje. Ajmo političare tamo gde njima mesto, ajmo ovde ljude koji znaju, ajmo plate za te direktore koji vrede. Ne možete dati platu direktoru najveće firme u Srbiji, kao što je Elektroprivreda ili tako neka firma, od 1.000 i nešto evra, kad znate direktor koja kolima 10 puta toliko. Ne, nama trebaju ovi koji znaju. Ajmo da ih platimo pošteno. Ajmo kažem, ako firma radi dobro, evo i bonusi za radnik. Mi smo to u PKB-u radili. I mi danas imamo firmu koja može se takmičiti sa svim ostalim kompanijama u prehrambenoj, u poljoprivredi, na teritoriji celog Balkana. Nije to tako teško, samo jednog dana neko mora da, što bi rekao ovaj narod, da stisne i da to uradi. Ja sam spreman da demokratska stranka bude takva. I morat ću da bi to uspeo. Prvo, da pobedimo one u demokratskoj stranci koji sa tim sistemom ne slažu i koji su u DS ušli da bi sutra imali koristi od toga. Sami ste me, dakle, naveli na sledeće pitanje i pomenuli ste i prošlost i vašu tezu, da navedem da ste rekli da su grešili oni ljudi koji su, dakle, loše sprovodili politiku. Vezano s tim je i sutra, dakle, izvršni odbor stranke raspravljaće se o slučaju, da tako kažem, Dušana Petrovića i Vuka Jeremića. Dakle, da li ostajete pri ranijem stavu da se moraju poštovati odluke glavnog odbora ili je moguća drugačija odluka izvršnog odbora? Ako mi date 30 sekundi, samo na ovaj prvi deo da odgovorim. Znači, ja zaista mislim da je politika demokratske stranke dobra, kad vi pročitate sve to što tamo piše, ali da mnogi ljudi koji su došli na neke pozicije tu politiku nisu sprovodili. Ta politika je sprovođena i u Beogradu i u Vojvodini na mnogim drugim mestima. Vi u Beogradu imate tu crtu da smo mi pomagali svim trudnicama i porodima i punu platu, da kad se dete rodi dobije pomoć, da sva deca imaju džabe udžbenike, da penzioneri imaju džabe prevoz, da pomažemo penzionerima sa najmanjim prihodima. To je politika demokratske stranke sprovedena na terenu. Neki ljudi koji su sedeli u vladi to nisu tako shvatili. Znači, i zato je narod, i zato je narod rekao, ja ne ulazim u pojedinačne da li je neko bio dobar ministar ili nije. Pošto mislim da to jednostavno ne treba u javnosti da se radi, to je neka stvar koju mi sami treba analiziramo. Ali jednostavno sam smatrao da svi koji su u toj vladi sedeli ne treba više u parlamentu da predstavljaju demokratsku stranku. Taj stav nisam izglasao ja. Ja sam rekao, to je moj lični stav. Glavni odbor je posle polemike u medijima donao odluku da se o tome glasa. I 90% ljudi je za to glasalo. I nema niko nikog da isključuje iz demokratske stranke. Demokratska stranka je organizacija koja kaže ovako je, ovako se radi, ko hoće on je unutra. I vi imate neka pitanja za mene koje treba da postavite, koje ste dogovorili sa vašim urednikom. Kad biste vi rekli sad, e, ja neću nijedno to pitanje, nego ću moja, oni bi vam vjerojatno rekli sutra, pa neko drugi će da vodi ovu emisiju. Tako je isto u stranci. Znači, svako ko ne želi da poštuje odluku, ne Dragana Đilasa, nego glavnog odbora na koga sam i ja preneo svoje ovlašćenja, neće biti član DS-a. Gospodina Petrovića znam odgovor, sutra ću razgovarati sa gospodinom Vukom Jeremićem koji je danas doputa u Srbiju, pokušati ga da ubedim da poštuje odluku glavnog odbora, da nastavimo da sarađujemo. Na njima je odluka da li žele ili ne žele.
Svakako ćemo o tome sutra izveštavati naše gledalce i znati više. Naravno, mnogi su ovih dana i poslednjih meseci pominjali čak i izbore u ovoj godini. Vidimo da po nekim istraživanjama popularnost vlade je velika s jedne strane, ali vi ste negde izjavili da su izbori mogući ove godine. Pa vlada ima očiglednu podršku za tu borbu protiv korupcije i želju da se tu neke stvari promene. Ja zaista iskreno želim da verujem da će ta borba nastaviti se, da neće biti selektivna, da neće pogađati samo ljude koji su članovi ili bliski Demokratskoj stranci, nego sve one koji su u toj vladi bili. Znate, nije sam DS bio u toj vladi. Bilo su još dve partije koje su i danas. Sedam ministara sadašnje vlade bilo u prošloj vladi. Nemoguće je samo da su ministri iz DS-a bili ti koji su kršili zakon, a svi ostali su bili sjajni. Ja želim to da vidim i očekujem da to vidim u narednim mesecima. To je sigurno. A vlada ima podršku u tome, ali ja zaista ne vidim veliki broj ljudi koji veruje da će ova vlada ekonomski moći pomeri stvari. Nisam neobjektivan čovek. Neću da kažem, danas se u Srbiji teško živi zato što ova vlada radi loše 6 meseci. Teško se živi i zbog lošeg rada prethodnih vlada. Želim da vidim viziju ove vlade da će im biti bolje. Želim da svaki građanin Srbije se danas zapita, posle 6 meseci ove vlade, da li s tim parama koje ima može da kupi istu količinu stvari koje je mogao pre 6 meseci, manje ili više. Ako možda kupi više, onda je ova vlada dobra. Ako možda kupi isto, onda je ista kao prošla. Ako možda kupi manje, onda je još gora od ove prošle. Znači, ja želim vladu da narod može da ima više. I to je naš program koji mi sada nudimo, prihvatujući odgovornost za stvari u prošlosti, prihvatujući greške i nudeći konkretna rešenja. Zbog tog svega ja sam siguran da će u ovoj godini doći do izbora. Da li će one biti na proleće ili na jesen, pa to nije toliko važno. Ali ova vlada koja funkcioniše na način koji je nemogući, pogledajte samo šta se piše u novinama, šta jedni drugima pričaju, koliko nepoverenje postoji, ona neće moći da funkcioniše na duže staze. Ja sam siguran da će ova zemlja ući u izbore, iako nisam od onih koji izbore traži po svaku cenu. Zato što svaki izbor izustave nešto u ovoj zemlji. Zato i ideja Demokratske stranke, našeg programa, plan ne za 4 godine, nego konsenzus za 30 godina. Te vidimo Srbiju za 10 godina. Ja je vidim kao lidera Balkana. Kako ćemo tamo doći? A ne svaka vlada kad dođe, ona kaže poništamo, sve idemo iz početka. I svaki put mi krećemo opet od nule. Pa nikad nećemo stići do kraja ako odavde do tamo uvek se vratimo na početak. To je nemoguće. I na kraju moram da vas pitam za vaš komentar. Dakle, odluka da od liste Kurir zatražite odštetu od više od 1 milijardu evra shvaćena je i u delu javnosti i od udruženja novinara kao napad na slobodu štampe. Pa zaista mislite da neko može dobiti odštetu od 1 milijardu evra? Ja sam samo hteo isto da zaista mislite da neko u Srbiji, kako je Kurir objavio, ima 1 milijardu i 200 miliona evra kako su oni objavili za mene. Znači, ja sam samo hteo da pokažem apsurdnost takvih tvrdnji, besmislenost nečega što realno ugrožava sigurnost mnogih ljudi oko mene i ja o tome moram da pričam. Naravno da ja sam taj zahtev smanjio i prilagodio ga onome što se u Srbiji dobija, ali moram da vas pitam koliko košta nečije dostojanstvo i koliko košta nekoga nazovete lopovom i kriminalcem. Za mene tu ne postoje pare za takvu stvar, ali ja nisam više imao šta da radim. Nikad u životu nijedan medij nisam tužio. A pošto sam 65 dana na naslovnoj strani, pošto se objavljuju najgore moguće stvari, to je jedini način kako ja protiv toga zaista mogu da se borim, apsolutno podržavajući slobodu štampe, ali podržavajući odgovornost onih koji nešto objave. Zato što jednostavno ne možete da uništavate neke ljude samo zato što vam se njihovi politički stavovi ne dopadaju. Protiv toga ću se uvek boriti, bilo reč o meni ili o bilo kome drugom. Hvala mnogo na ovom razgovoru i na gostovanju u Nacionalnom dnevniku.